Pa obišli smo hotel, obišli smo bazen, obišli smo stadion, obišli smo kej, obišli smo omladinski stadion, pričali smo o stadionu i o hotelu uz stadion. Rasim je rekao, da je to vaše, sad bi sigurno tu nešto zajednički radili. Sad me malo vraća u neka vremena kad sam ja ubeđivao ljudi iz 1. maja da stadion kompletan, pa i hotel uz stadion treba da bude gradski. Pričali smo o projektima koje imamo u ZIP centru, da u potkrovlju ZIP centra napravimo hostel i otprilike smo se dogovorili da vidimo šta je to što nama treba iz oblasti turističke infrastrukture i da sarađujemo sa njihovim ministarstvom, konkretno sa čovekom koji ga je pratio, šef kabineta, da vidimo šta je to realno. Ja imam tu sreću zaista da, evo već dugo sam ovde i manje više sve državne sekretare, pa i ako ne sve, bar više od polovinu ministara, lično znam. To je velika prednost u radu. Pa mislim da je to velika prednost i iz drugog aspekta gledanja je velika prednost, zato što sam možda preboleo taj neki odnos daljine ili velikog poštovanja prema njima. Više sam sad sa mnogim od njih direktan, pa čak i prijateljski nastrojen. Tako da mislim da u tim direktnim razgovorima možemo mnogo toga da zajednički dogovorimo i da iza tog dogovora čvrsto stojimo.